problem je što gdje ćete se lažima ukopati još dublje. E, to je što ti svi što kažu. Pravan, ja taj snimak nisam u životu vidjela. Evo sad je dečko rekao. Naravno da ga nisi vidjela kad si ga odradila. Kaže ga vidi dok te snima neko. Odradila si snim. I znaš da to sad gledaj... On misli da je na snimku da je njemu pušim kuru. Ne, misli pa čuo je šta je rekao da... da mi smo igrali, on je on je se popao da se... I ti si mu skinula ovo i ljubila mu preko tu negdje. Ne, ovdje po stomaku sam ga ljubila. Dobro, da, nebitno. Uglavnom... Poljubila sam, nisam ga ljubila, nego sam ga poljubila jednom. I onda sam mu skidala kajš. Da, znam, čuo sam sve što je Darko rekao, ja nisam retardiran. Da. Ja nisam, ja nemam pojma da taj snimak postoji. Dobro, nego šta se poslije desilo da si rekla ne bi došlo do snimka ne. I sad taj snimak ne bi gledalo 5 milijuna ljudi. Ma neka gleda, nije bezazlen je snimak, veruj mi. Bezazlen je. Vjerujem da je. Ne, nego samo prvo što se pogrešno izrazila, ispala je da reka da Darko laže u tom trenutku. Zato se on iznervirao, razumeš? Už oni će se pustiti samo lagnje klažu i kopavanje. Ali ja ne lažem, nisam znala da snimak postoji, šta ti nije jasno? Dobro, nisam rekao da ti za snimak lažeš. A zašto laže, Pila? Neću komentirati. Imaš sreću da Marko nema neki snimak, onda bi još većem kanalu bila. Eto ti. Sve što ja kažem, ona je u fazonu, pa nije to tako, znaš, nije to tako. Ne, ja ti kažem, ja priznam da snimam... Da, ti ima snimci na Pinky Reza. Pa neka imaju, šta? Ja ništa tu ne radim loše. Mama ne može da mi vidi pokojno. A i tata je na samrti. Dobro, neko, kogod ima. Pa dobro, mislim, šta ti kažem? Pa ništa, šta? Boli kurac, da ti pravo kažem. Taj snimak bi vjerojatno izašao prije ili kasnije. Ne bi niko poslije da snimak. Ma ko bi bolio kurac da si ti ustala i rekla napila sam se, bilo je svašta tu da, nešto. I to je to. Koga bi bolio ovo bre? Ne trebaš ni reći da sam dudlala, samo kažeš bilo je svašta i to je to. Moja pička, bilo moja stvar, čao, razumiš, bila sam pijana i čao. Ljudi bi rekli, okej, boli nas kurac, to je to. Jer je već rekla si što jeste ja i čao. Zašto se ukanalila jer ja ne znam da taj snimak postoji. Nisi, ako ti boli kurac da te snimci tako nek ide po netu, onda okej, šta, nisam ukanalila. Ali vidi, ja na tom snimku niti sam gola, niti radim neke stvari koje... Dobro, osim što si ispala lažovi, što ti znaš snimak gdje dečka skidaš u noćnom klubu, kajš skidaš... Nisam ispala lažov, jednostavno nisam znala da snimak postoji. Jer da se neko snimak. A opet ti kapiraš šta ti kažeš? A misliš da sam u... Ne, mogla si reći bilo je nešto i to je to. I sjesti, ne bi ti snimak izašao uopće. Da, pili ovamo, namo šta je bilo, nije bitno moja stvar. Da, mogla si samo to reći, ne bi snimak ni izašao. Pošto ti govoriš to je laž, eto to snimak. Ne, ja nisam rekla za snimak da je laž. Pa nisam, ja ne govorim za... Isuse, ne mogu komunicirati s tobom. Niko ne tvrdi da si ti nešto uradio. Nemoj, molim te, digni se život za sebe spavanje. Ja ti kažem, zbog toga sad oni misle da je ono ostalo istina. Pa normalno. Pa naravno da je, jebote, kaj misliš da ti neko vjerovao uopće iz kuće? Au, jebote, koji kurac ono. Normalno da misle, kako misle? Kad troje ljudi ti govori nešto, sigurno ne laže. Znači ovdje i ono neistinu ti treba da priznaš. Ne, nego kad troje ljudi govori jedno, ti govoriš da laže, hoće to da... Ti treba argumentovano da to pobiješ. Da kažeš ko što ti ja i rekla i ti kažeš da ne boli kurac. Da znaš da niste bili zajedno u klubu i da nije objavljivo story, okej, možeš još lagati. Ali ovako, pošto ima sve spremljene story, možeš povijest story. A čuješ, a nije objavljivo taj story? Nema veze, imaju snimak. Evo sad je objavljivo. Nisam znala da ima snimak, ali ti jasno? Dobro. Okay, on ne razume. Neka, ne lažiš, razume, ne razume. Jer ja nisam imala pojma da postoji taj snimak, ljudi. Ali to je sad manje bitno, sad je već... Dečko je došao i rekao je da nije ni on znao da postoji snimak. Pojente u tome, niko se ne zanima. Dobro. Okej, pušila sam, ajde, ne pa budi. Ajde. Pa šta ide ti misliš da je neko vjerovao tebi da nisi? Oh, ti živiš tek u zabludi. Šta ide jesi? Kako je veze? Ne mogu šta ide jesi ako nisam. Da smo igrali jesi. Jesi drkala Marko? Ne. Dobro. Marko dobro da nema drkao snimak. Pored mene. Dobro da nema snimak. Marko dobro da nema i on snimak. Dobro. Da si tu ne ukanališ. Sve ćemo... Ti nikad nisi igrao tako s nekom devojkom. Niko ne kaže. U noćnom klubu ne. U noćnom klubu me nije nijedna devojka.